Poštovni gledoci, dobroveče i dobrodošli u novo izdanje emisije Sportski mozaik koja je svakog ponedeljka na programu televizije Trstenika od 20 sati i 30 minuta. I večeras prava prilika da budete sa nama i vidite one najvažnije sadržaje koje su mo izdvojili za prvu emisiju u septembru mesecu tekuće 2019. godine. Svakako u prvom planu izdvojamo uh, treće kolo Srpske lige Istok i nastup futbolera Trstenika koji su nažalost i u trećoj uteknici nove sezone poraženi ovoga puta u Leskovcu od ekipe Dubučice ubedivim rezultatom 4 prema 0. Tri kola, rastanje je bez boda i što je još poražavajuće je bez i jednog datog gola na prethodna tri susreta puno toga u mladoj ekipi Trstenika Neštima. To se sada videlo i u utakmici proti Dubučice. Polovreme je bilo 0-0, ali za samo 5 minuta u nastavku utakmice Trsteničani su primili dva gola i tada su kola krenula nizbrdo i na kraju Dubučica više nego ubedljivo stvarila pobedu od 4 prema 0. Tako da Trstenik se nakon ovog kola nalazi na začelju bez jednog osnovnog boda i kao što rekoh bez jednog dato gola i Trstenik je jedina ekipa na Srpskoj ligaškom istoku koja nijednom nije zatresla mrežu u prvih 270 minuta koliko je odigrano na Srpskoj ligaškim terenima. Još teže će biti narednog vikenda za izabranike Miljojke Gošića kada u Trstenik dolazi jako dobra i kvalitetna ekipa budućnosti iz Popovca koja je i prošle sezone bila jako tvrd kako u Trstariku, tako i u Popovcu. Budućnost je jedan od favorita za plasman u sam vrh tabela Srpsko-ligaškog istoka, tako da Trstarik neće imati ni malo jednostavan ni lag zadatak da uknjiži prve bodove u novoj sezoni. Utakmica na stadionu Kremoreve igraće se od 16 sati, a Naravno, šta će se dešavati u toj uteknici ostaje tek da vidimo. Trstaničani jednostavno tokom ove nedelje moraju da zbiju redove, da probaju da se vrate na pobednički kolosek, da poljuljeno samopoznanje nekako prebrode i da krenu na Uh, svaku utakmicu uh, mnogo agilnije, mnogo žurnije i mnogo hrabrije kako bi počeli da bodove i uh, idu uzlaznom putanjom ka opstanku ligi što je glavni jedini cilj ove ekipe u sezoni koja je tek počela. S druge strane, ekipa Blagotina iz je ubedljivim rezultatom 4-1 poražena u rakitom od ekipe Lugomira i tri, nakon tri kola Blagotin se nalazi u donjem delu tabele sa samo jednim osnovnim bodom. Ni njima naredno vikenda neće biti ni malo lako. Na svom terenu dočekuju lidera na tabeli ekipu Radničkog i Svilajnca, dojučerašnjeg Srpskog Ligaša koja je tokom leta konsolidovala svoje redove i glavni je favorit za povratak na Srpsko ligaški istok. Još tri nedelje su ostale do početka novog prvenstva Super B rukometne ligije. Rukometaši prve petoletke se vredno i marljivo pripremaju za početak nove sezone u kojoj će cilj biti plasman u sredinu tabele, eventualno u sam vrh imajući u vidu sam kvalitet ekipa, a ujedno naravno i sam kvalitet sobstvenog igračkog kadra. Ono što je samo otežavajuća okolnost za Trstaničke rukometaše jeste da će prva dva kola biti gosti u Negotinu kod Hajduk Veljka i u drugom kolu protiv ekipe Vranja. Imat ćemo još druge sadržaje toko večerašnje emisije, a šeti u sportskim terenima krećemo kao i uvek sa rezultatima Srpskog ligaškog istoka. Na programu su bile utakmice trećeg kola, pa gledamo sve rezultate. Dakle, u Leskovcu Dubučica Trstenik 4-0, u Paraćinu Sfa Borac Moravac Orion 3-0, u Nišu Car Konstantin Jedinstvo Bošnjace 3-1, u Lebanu Rada Mlasina 1-2, u Prahovu Dunav Temnić 2-0, u Prokupiju Topličanin Timočanin 0-1, u Jagodini Jagodina Tab Bane Ofa sigurna pobjeda domaćina 3 prema 1 i u Popovcu budućnost Rembas 3 prema 0 nakon ovog kola. Sa maksimalnim učinkom vode Vlasina iz Vlasotinca i ekipa Jagodina Tabane. Dunavima sedama, na samom začelju su Rembas i Trstenik bez jednog osirnog voda. Narednu vikenda u četvrtom kolu sastaće se u Trsteniku Trstenik budućnost Popovac, u Orionu, odnosno u Mrštanu Moravac Orion Rembas, u Nišu Sinđelić Dubučica. U Knjažnicu tim očenim Jagodina Tabane, u Varvarinu Temnić 1924 Topličanin, u Vlasotincu Vlasina Dunav, u Bošnjacu Jedinstvo Radan i u Paraćinu Safa Saborac Car Konstantin. A kao što ste najavi imali prilike da čujete, pošto je Što se tiče zonskog stepena takmičenja, Trstanički klub, odnosno predstavnik Blagotini Spolnje, je poražen u Bedljevu Rakitovu kod ekipe Lugomira rezultatom 4 prema 1. To je drugi poraz ekipe Blagotina u novoj sezoni. Na tri utakmice Blagotin je primio 12 golova, što je zaista jako mnogo za ovaj rang takmičenja. Nakon prvih šest u Aleksandrucu protiv Župe. Blagotin je bod protiv jedinste Zmijatovca na svom terenu. Prošlog vikenda evo sada izgubio 4-1 u Rakitovu, tako da sa samo jednim osnovnim bodom se nalaze u donjem delu tabele. Da vidimo sve rezultate. Treće kola, dakle u Rakitovu, Lugomir Blagotin 4-1. U Despotovcu stoga Meševo 1-1, u Obražu Juhru Kušiljevo U Paraćinu jedinstvo Jastrebac 2-0. U Ćupri Morava Levač 2-1. U Aleksandrovcu Župa Mačkovac 2-0. U Mijetovcu jedinstvo 1936-1 3. I u Sjulajncu Radnički boršene 8 prema 0. Na tabeli posto kola Radnički svilajnice župa imaju maksimalan učinak, a na začelju su Blagotini i Juhor sa pojednim osnovnim bodom. U četvrtom kolu narednog vikenda sastaće se u poljni Blagotin-Radnički svilajnac u subotu od 16.00, mešaju do domaćine ekipi Bošnjena u Golovodu u jedinstvo 1936. Lugomir, u Mačkovcu u Mačkovac jedinstvo Mijetovac, u Rekovcu Levec Župa, u Velikom Šiljegovcu Jastrebac Morava 1918, ku Šiljevo jedinstvo Paraćin i sloga Despotovac i Juhor Obrž. Pro teklog vikenda igrane su se utakmice treće kola u obve okružne futbalske ligje polovičan uspeh trstaničkih sportskih klubova, odnosno predstavnika. Gradina je igrala 1-1 u Brusu kod ekipe Fuda, dok je Ribnik na svom terenu poražen od 13. aprila iz Lomnice rezultatom 3 prema 1, a u drugoj okružnoj ligi sloga iz Lozne ostvarila treću u zastupnu pobedu i lider je nakon ovog kola, dok Velika Drenova ima šest osobnih bodova i to su dve ekipe iz opštene trstajnika koji imaju najbolji učinak nakon tri odigrana kola. Da vidimo sve rezultate treće kola prve okružne futbolske ligi. Dakle, u Brusu Fut gradina 1-1, Ribnik 13. april 1 prema 3, Mladost Doni Katun Sloga Čičevac 1-2, Sebečevac Vinogradar 1-0, Trudbenik Sloga Majdemo 0-0, Doni Kupci 5-1, Varvarin Četuk 3-0 i Šanac Žabare 2 prema 0. Nakon ovog kola Sloga iz Majdeva vodi sa sedam osvojenih bodova, a po šest u Žabare, Vinograda, Razleginje, Varvarin, Sebečevac, Sloga, Čićevac i Doni Kopalnik. Gradin ima četiri, a Ribnik tri osvojena boda. U četvrtom kolu narednog vikenda Gradina dočekuje Trudbenik, a Ribnik gostuje kod lidera na tabeli Sloge i Zmajdeva. Što se druge okruže lige tiče, vidimo sve rezultate. Kopalnik 13. april 3 prema 1, pardon, Kopalnik 14. oktober 3. 3 prema 1, sloga Dašnica Polet 57.3.2, Stari Trstenik Vinogradar Riljac 1.1, Borac Garevina 2.1, Mladi Radnik Mladost 0.3, Poljoprivnik Rubin 0.1, Velika Drenova Mladinac 4.2 i sloga Loznaka Minoreza 76.4 prema 0. Nakon ovog kola prva je sloge zlozde sa 9 bodova, Velika Drenova ima 6, ostali klubovi znatno manje, a Kameno 76 je postani bez jednog osvornog boda. U četvrtom kolu narednog vikenda Kameno 76 gostuje u izbenici kod ekipe 14. oktobra, sloge zlozde u pojetu kod ekipe Omladinca, Velika Drenova u Zalogovcu kod ekipe Rubina, Poljoprivrednik gostuje u Toljevcu kod ekipe Mladosti, Vinogradar u Rilicu dočekuje borac iz Gornje Katuna, a komšijski derbi u Minutov Kragovcu igraće Polet 57 i Stari Trstenik. Prelazimo na rukometne dešavanja. Još tri nedelje su ostale do početka novog prvenstva Super B rukometne ligje u kojoj će čast opštine Trstenik braniti rukometni klub Prva Petoletka koji su nakon superiorne igre prošle sezone u prvoj ligi Zapad zasluženo ostvarili plasman u savezni rang takmičenja. Trstaničani se pripremaju u i marljivu hali sportova u Trstaniku pod rukovodstvom trenera Milana Đorđevića i tri nedelje pred početak prvenstva. U redove prve petoletke za sada je stigao samo Aleksandar Đukić iz ekipe Goča iz Vrničke banje, dok su svi ostali igrači na okupu i pripremaju se da dostojno reprezentuju opštinu Trsteniku u narednoj takmičarskoj sezoni u kojoj će rivali prve petoletke biti ekipe Radničkog iz Kragovica, Bela Palanka, Kuršumlija, Vranje, Topličan iz Prokuplja, Hajduk, Veliko iz Negutina, Jagodina, Priboj, Zlatar iz Nove Varoši, Sloge iz Požege i Mokra Gora iz Zubino potoka. 21. septembra u prvom kolu prva petoletka gostuju Negutinu kod ekipe Hajduk Veljka, Mokra Gora dočekuje ekipu Vranja, Priboj Zlatara, Jagodina, Belu Palanku, sloga u Požeg i Košubliju, a to pričanje u Prokoplju ekipu Radničkog iz Kragovca. Trstaničani u prva dva kola gostuju, nakon negotina gostuju u Vranju, a tek u trećem kolu početkom oktobra dočekat će na svom parketu ekipu Topličanina iz Prokoplja. Imajući u vidu kvaliteta Super B Savezne ligje, prva petoletka ima zaista Jako lepu priliku da odigra što bolje i kvalitetnije i zauzme mesto u sredini tabele ako se ukaže prilika i da se bore za sam vrh superligaške prvenstvene tabele. Što se košarke tiče, košarkaši prve petoletke započeli su pripreme za novu sezonu u kojoj će nastupati u drugoj muškoj regionalnoj ligi Zapad sa ciljem povratka u viši rang takmičenja iz kojeg su ispali ove sezone. Naša ekipa je zabeležila sam početak priprema trstaničke košarkaša pa ćete u prilogu koji sledi videti šta je zabeležila. Na otvorenim terenima sportskog centra košarkaši prve petoletke okupili su se u istom sastavu koji je završio prošlu sezonu na početku priprema za novo prvenstvo druge muške regionalne lige Zapad koje će početi u prvoj polovini oktobra meseca. U ime upravnog odbora kluba igrači stručni štab pozdravio je Nenad Nedeljković, predsednik kluba, koji je istakao da će ambiciji cilj u narednoj sezoni biti borba za povratak u rang takmičenja iz kog su trstaničani ispali ove sezone kao što je poznato Koškaški klub prve petoletke ove godine slavi 50 godina svoga, svojeg postovajanja, što nam je i dodatni motiv da ostvarimo ciljeve koje smo zacrtali u sledećoj tekućoj godini i u naravnom sezoni. Ono što je izuzetno bitno je da igrački kadar ovih momaka, kao ove momaka kao što ste videli ovde, znači igrački kadar čine momci koji su, znači, proizašli iz naših i juniorskih i kadetskih ovih selekcija i nadam se da ćemo uz njihovu angažovanost i njihovu borbenost uspjeti da ostvarimo svoje ciljeve. Pored prve ekipe u klubu funkcioniše i radi još četiri selekcije. Kakav će biti, da kažemo, njihov plan rada i kakve su njihove ambicije? Kao što ste i videli u prethodnom periodu, znači meni je izuzetno drago što naše škole košarke su izuzetno posećene, imamo ovaj, dosta momaka koji sutra dan mogu da iznesu i, znači, svoju igru i u senijorskoj kategoriji. Ono što je na nama kao upravi je da tim momcima obezvedimo adekvatan rad i da im obezvedimo takmičenje u ligama u zavisnosti od svojih kategorija. Ja se nadam da ćemo uz našu nesebičnu angažovanost te ciljevi uspeti da ispunimo a od momaka očekujem jednu, jednu što kaže borbenost i jednu angažavanost u svom nekom u svojim treninzima i u utakmicama koje nas očekuju. Da li će finansijska konstrukcija biti u potpunosti zadovoljavajuća da pokrije sve ambicije i ciljeve košarkaškog kluba? E, zahvaljujući znači opštini Trstenik mi imamo naš budžet koji je relativno umeren za ove naše aktivnosti koje, koje, mi, koje nas očekuju. Ja se nadam da ćemo u, s tim sredstvima uspiti da svoju sezonu dovedemo do kraja, a samim tim i kao što sam malo pre napomenuo i ostvarimo te svoje ciljeve da bi u nekim doglednom periodu aplicirali i za neka jača sredstva, znači gde bi mogli eventualno da razmišljamo o nekim kvalitetnim pojačanjima i svoje ambicije malo, podignemo na, na jedan više nivo. Trener ekipe Goran Lazić ističe da se ekipa polako kompletira i da će na raspolaganju imati dobar tim koji će pokušati da dođe do prvog mesta i plasira se u više rak takmičenja. Računamo na snage koji su bile bile tu kod nas s tim što a, Strinković je da kažem novo staro ime koje se pominje da će da igra ove sezone. Iz Kraljeva smo dobili jednog centra Lovića na poziciji koja nam je bila neokodna ispod reketa i vrlo verovatno Marko Savić iz Vinjačke banje da će da, da pojača nas. Tako da uz ove naše starije Vitkovca, Jakovljevića, Janka Glišića ovaj, i Uroša Milonovića, mislim da će to da bude okosnica ovoj ekipe, naravno Zvuka Knježevića i ove ostale junere koji su već bili nosioci ekipe u protekloj godini. Nadam se da ćemo da smo ovim kompletirali ekipu, i da će da ove sezone pokušamo da se vratimo da kažemo u ligu koju smo, koju smo ispali, ali pre svega Hoćemo da napravimo klub koji će da bude, da kažem, na zdravim nogama, da naši igrači čine okosnicu, da iz mlađih selekcija uglavnom crpimo igrače u prvi tim i tako da, eto, to je plan neki u narednom periodu. Kako će se odvijeti rad tokom ovog pripremog perioda? Pa, a, uveče ćemo trčati ovde na otvorenim terenima sportko centra preko dana, idemo ujutru u halu sportova gde ćemo tamo da raditi malo vežav snagi i neke ove kratke sprinteve, od prvog septembra naravno kad počne škola gde većini igrača idu u školu, a onda ćemo isto raditi po smenama, neko će moći pre, neko popodne, ali uglavnom svaki dan ćemo imati aktivnosti na u prvom delu ovaj na prirastu fizičke, ovaj kondicije i snage, a posle toga kad pred ligu krenućemo i sa pripremnim utakmicama. Tako da mislim to je ustaljeni režim svake godine koji koji imamo i nadam se da ćemo ovaj uraditi dobro da bi se dobro pripremili za ovu ligu. Što se same lige tiče, neće biti ni u ovoj ligi ni lako, ima tu puno kvalitetnih ekipa sa kojima treba odigrati i na pravi način i naravno osvajati vodo. Pa da, ta da kažem druga srpska liga, to je druga muška regionalna liga Zapad, je kvalitetna liga, ovaj, ima, igra, ima dosta iskusih igrača koji igraju tu i nimalo neće da bude lako, naravno. Znači, to je mali odnos između prve srpske i druge srpske, s tim što mi pokušavamo da se vratimo gore i, kažem, neće ima, m, bit ćemo, ja mislim, jedni od glavnih kandidata za gore i svaku utak ćemo se tako i pripremati da idemo na svaku pobedu, pa vidjet ćemo koliko budemo spremni. Kompletne pripreme biće sprovedene na otvorenim terenima kraj Morave i u hali sportova, a tokom septembra, kroz veliki broj pripremnih utakmica, Goran Lazić će tražiti pravu igru, koja bi u narednoj sezoni bila prepoznatljiva za mladi tim prve petoletke i njihove ambicije za osvajanje prvog mesta. Jedne informacije iz Šaha, vikenda započele novo prvenstvo Lige Centralne Srbije Zapad. I na samo startu šahisti prve petoletke savladali su ekipu Krušljica rezultatom 4,5 prema 3,5. U drugom kolu trstaničani gostuju kod ekipe Goča iz Vrnjačke banje. A poznati trstenički maratonac Radisav Raka Pantović pre nekoliko dana privoje neobičan rekord od Sela Drenovac do plaže Stari grad Košapca. Borio se za rekord u ovoj vrsti plivanja koji je usavršavao na Moravi pored koje je i rođen i odrastao, a želimo je da podrži par Olimpice i osobe sa invaliditetom. Videćete prilog i nastup Rake Pantovića i naravno njegovo iskustvo sa ovog jako napornog plivačkog maratona. Radisav Vraka Pantović, naš sugrađan, poznati plivač, maratonac i skakač u vodu, uspeo je da prepliva distancu od 13,2 km sa samo jednom rukom za 3 sata i 36 minuta od Renovca do Šabačke plaže Stari grad. U pohodu na Ginisov rekord oborio i sobstveni prošlogodišnji od 8 km koji je postigao upravo na Savi kod Šabca. Na svu sreću ovoj vode je bila topla što je vrlo bitno za ovoliko dugo plivanje. Vetra nije bilo, znači sve ono što, što bi rekli odgovaralo je za jedan ovakav plivački poduhvat. Mi imamo podatke samo da je neko iz Venecuele isplivo 5 km jednom rukom. I to je taj neki rekord. Evo ja sam ovaj prvo sam plivao 6,2, prošle godine 8 km ovde na Savi i sad kao što ste rekli 3,2. Ceo poduhvat pratile stručne ekipa u kojoj je bio i Vojstav Mijić i Šapca, trostruki svetski šampion u maratonu i čovek koji je preplivao La Manche. Raka je danas bio raspoložen, povećali smo stazu u odnosu na prošlu godinu za čitavih 5 km, plivao je ruko kao što znate za 3 sata 36 minuta, Sava je danas bila topla, mirna, topla, tako da su svi parametri poslužili danas ok, energija je bila danas odlična. Bilo nas je dosta u njegove pratnje, mi smo ga bodrili, hrabili smo, nije imao nekih problema uopšte, priveo je do kraja ovo njegovo plivanje i sada, sada očekujemo da ovo mi pošaljemo u London na Guinnessu fundaciju za priznavanje. Za sledeću godinu, ali i u julu mesecu, planira se obaranje novog rekorda i to plivanjem od Gomolave do plaže Stari grad u dužini od 14 kilometara. prelazimo i na ostala dešavanja iz uh, sveta sporta. Marija Miljević i Tamara Miljević, kao i Đorđe Klašnić i Miloš Milić, pobednici su finalnog turnira Banka Poštanska štedionica Beach Volley Lige 2019, prvenstva Srbije u на na pesku koji je odigran na terenima na trgu Svetog Trojstva u Somboru. Posredstvom kolega iz odbojkaške televizije Srbije dobili smo ovaj prilog, pa ćete s ovog značajnog događaja videti kako je proteklo ovo prvenstvo. Sombor, grad Fjakera, zelenila i arhitekture je već drugi put za redom bio domaćin prvenstva Srbije u odbojci na pesku. Ono što je karakteristično za ovaj turnir jeste da organizatori postave, tako reći, plažu na centralni gradski trg. A evo i da li se i koliko to stanovnicima Sombora dopada. Ovo je inače prazan prostor tokom većeg dela godine. Tako da Okupi се ljudi, svi sretni, bave se sportom, mili ne. Super, lepo je. Svake godine to je fino, ima narode. Deci je zanimljivo. Pa i meni je zanimljivo jer su oni zabavljeni. Profesionacije su dobre, ali najviše nam se tako da što mi učestvujemo u svemu tome. Što mi rekretivci igramo pre toga. Už da se i mi možemo skinuti, bilo bi još bolje. Međutim, plaža u centru grada nije okupila samo Somborce. Ja sam iz Đakova iz Osipa. Iz Osijeka. Jeste li očekivali da ćete vidjeti plažu u sred gradskog trga? Ne, nismo. Nismo. Zato jeste smo sad li Očekivali stali? vidjeti nas. I sad idemo navijat malo, dok još nije kasno. Ništa, e. pozdrav, hvala. Nama je velika čast što drugog godine za redom organizamo finale baš ovde i ono što je karakteristično za grad Sombor i verovatno i zbog toga ima ovoliko ljudi je to što se sam turnir odigrava u samom centru grada. Ono što je najbitnije je da se i jako puno dece ovde okuplja. Mi smo napravili rekreativni turnir gde su učestvovali Somborci i naši dragi gosti iz Osijeka što je izuzetno drago i to nastavljamo svake godine. Na finalnom turniru Banka Poštanska stadionica Beach Volley Lige 2019 koji je trajao 3 dana, učestvovalo je ukupno 8 ekipa, 4 ženske i 4 muške. Igrači i igračice naviknuti na plaže su se i na gradskom trgu u Somboru ponašali kao da su zaista na plaži. Neki su se zagrevali na peškiru postavljenom na kaldrmi kao da su na najfinijem pesku a neki су се tuširali pod česmom na sred ulice. Da čujemo kako to izgleda kupati se na ulici. Evo kao što vidite moj partner Kvanju, snalazimo se. Je li hladna voda? Pa jeste, ali posle meča prija. Reci me, je li to neka vrsta banje na asfaltu? Tako je. Je li te malo sramotaš da te svi gledaju? A malo samo, ali što da se radi? Toliko mi pesak da me baš driga me gleda. Inače ove devojke Milica Beljanski i Anja Meseljdić su osvojile treće mesto na ovom turniru. Neko slavi u šampanjac, a neko u svadu sa somborske česme. Kada su sunce zamenili reflektori, došlo je vreme i za najuzbudljiviji deo turnira, finale. Prvo su na programu bile dame, a dok su sa one zagrevale, mi smo u publici primetili jedno poznato lice. U pitanju je naš reprezentativac Nemanja Mašulović. Da vidimo, jeste ti večeras ovde u svojstvu ljubitelja odbojke ili ljubitelja finalistinje? Ljubavi. Pa došla vam da bi podgleda devojka. Nataša igra, finalno ja sam došao da budem podresko da je bodo biti. Ali imaš veću trebu pre njenu utakmicu ili svoju? Pa iskreno vam kažem, meni je teže kada ona igra. Zato što on, kad igraš na stop, sigurno lakše je dosta sve to, ali kad ona igra baš onako mi je, on, ne vidim se dosta i teže je dosta. E li ona voli kad ti gledaš njene utakmice, ali je to kao za dobru sreću ili ne? Ja mislim da, da je to najbolja sreća. <laughs> I šta si obećao ako pobedi? Jedan zagre i poljubac i ono će to najljepši do sada. Finalnu utakmicu u ženskoj konkurenciji igrale su sestre Miljević protiv Nataše Savović i Nine Škarić. Kao i svako finale i ova utakmica je bila puna uzbudljivih poena, preokreta, ali Mašulović ovoga puta izgleda nije bio talija svoje devojci, jer su sestre Miljević однале pobedu rezultatom 2-0 i ponele titulu u prvakinja Srbije. Znamo šta je planirao ako pobediš, kako da ti čestite, a kako ćeš je utešiti sad? Isto tako. Evo, iz Zagreda jedan i polja. Ali to dovoljno? Pa jeste, u, u ovom trenutku prija, definitivno. Pa. Nema suza? Nema, nema, naravno. Pozitivno, bilo je dobro, uživali smo i to je najbitnije. Sestra Miljević su tek pre godinu dana počele da igraju odbojku na pesku, a već su postale prvakinje Srbije. Da li je to zbog toga što ste sestri ili nešto drugo pitanje? <laughs> Pa mislim da smo konačno dočekale da se više ne borimo jedna protiv druge u svojoj sobi, nego zajedničkim snagama protiv nekog drugog. Kla, mislim da smo više pobedile na sreću, da smo imale više sreće, mada koliko ovome već druga godina, tako smo stekle dovoljne iskustva da e, pobedimo ozbiljnu ekipu. Pa iskreno, mislim da u većini slučajeva smo možda imale malo više sreće, nego što smo igrački nešto bolje, ali ne znam, valjda da smo sestre, pa... Ovo je jako cringe bilo, ali da ga možem ponovno. Važno je da na terenu nije bilo grešaka, a na intervjuje će se tek navići. Znate kako se kaže, ko ima sreće u kartama, nema sreće u ljubavi. U ovom slučaju izgleda ko ima sreće na utakmici, nema sreće u ljubavi. Da li se nešto promenilo od Novog Sada, kada smo te videli poslednji put i kada smo nešto pričali o, o deficitu momaka? Da li će ta medalja nešto <laughs> da promeni? Ništa, ništa se nije promenila, bukvo prišli su mi deca, sad čekaju dole, isto se slikamo, ali muško ništa, ništa. U muškoj konkurenciji finalni meč odigrali su Đorđe Klašnić i Miloš Milić protiv Stefana Baste i Ivana Lozića. I oni su pružili jedan sjajan meč somborskoj publici, a kao pobednici iz ovog meča izašli su Milić i Klašnić. Mislim da je, da je volja, ono što što smo mi imali stvarno izuzetna velika volja da ostavimo ovaj šampionat. Imali smo malu nezgodu da smo se pre dve nedelje da se Miloš povredio u finalu u Poljskoj i nismo trenirali iskreno. E, igrali smo jedan turnir bez treninga, ovaj drugi turnir bez treninga ali imali smo jako veliku želju jer smo cijelu sezonu se borili baš sa Pastom i, i, i Lozićem. Iako smo drugi set leto gubili, ni, i dalje smo držali tu želju kao da vodimo sa 10 razlike, mislim da je samo to već raz presudilo. I mislim da zajedna, zajednička saradnja i sve što smo uložili, dali smo 1000% i, i to nam se vratilo. Toko meča smo primetili da Milić svaki put kada je na mreži dok čeka da njegov partner servira, sebi u bradu izgovara nešto kao uvežban tekst. Mislim, ne bih sad to otkrivao, ovaj to eto neko ostane tajna možda jednom prilikom. Ali tajna velikih majstva. Da, ali ovaj... Sve u svemu, pošto ima malo problema s koncentracijom, ako malo sam rasijan inače po prirodi, samo sam bodrio sebe i pokušavao sam da ostavim fokusiran do, do poslednjeg poena. Pehara i medalje najboljim parovima predali su Đula Mešter, prvi potpredsednik od Vojkaškog saveza Srbije, predstavnici grada Sombora i Banke Poštanska štedionica, generalnog sponzora od Vojkaškog saveza Srbije. Tom prilikom proglašene su i najbolje igračice i najbolji igrač ove sezone u odbojci na pesku, a to su Tamara Miljević i Đorđe Klašnić. Za kraj turnira priređen je pravi spektakl. Prvaci Srbije u odbojci na pesku su svoje trofeje podigli na terasi gradske kuće uz vatromet i ovacije publike. Prvenstvo Srbije u odbojci na pesku je ujedno bilo i kvalifikacioni turnir za Mediteranske igre koje će se održati u Grčkoj, a pobednici su stekli pravo učešća. I dalje smo u svetu odbojke, kao što znate, u toku je Evropsko prvenstvo za odbojkašice, na kome je reprezentacija Srbije i ostvarila plasman u četvrt finale, nakon ubedljive pobede, maksimalnim rezultatom 3 prema 0 u Ankari protiv selekcije Rumunije. Naše reprezentativke u utorak igraju utakmicu u četvrt finala sa reprezentacijom Bugarske, koju su već jednom savladali u grupi gde su zabeležile maksimalno učinak od pet pobeda. Selektor Zoran Terzić je u utakmici protiv Rumunije, Rumunije odmarao Tijano Bošković, dok su sve ostale a, reprezentativke odigrale prilično opušten meč protiv Rumunki i odigrale onako na pravom nivou kako to i dolikuje i jednostavno u, uspeli da ubedljivu pobedu ostvare i plasiraju se u četvrt finale. Muška od Bojkaška reprezentacija se polako priprema za 16. erosko prvenstvo pod rukovodstvom novog selektora Slobodana Bobe Kovača koja je za ovo erosko prvenstvo odobrao 15 igrača i kroz narednih nekoliko dana odabr će onih 12 najboljih koji će putovati na najveću smotru odbojke u ovoj kalendarskoj godini. A kao što svi znate, u toku je svetsko košarkaško prvenstvo u Kini na kojoj je reprezentacija Srbije u prva dva kola ostvarila dve jako ubedljive pobede protiv reprezentacije Angole i upravo uh, u prepodne satima Filipina. I u trećem kolu, naravno, sastaje se sa selekcijom Italije, već je obezbedila plasman u uh, drugu urodu takmičenja. Naravno, cilje reprezentacije Srbije svakako je osvajanje jedne od medalja. Uh, srpska javnost uh, očekuje od naših reprezentativaca uvek najviše domete. Da li će to biti zlato ili neko drugo odliče, vidjet ćemo u narednih 15 dana. I imajući vidu da su naši Naši košarkaši protiv Filipina ostvarili 11 u zastupnom pobedu, računajući pripremni period, nema sumnje da se nalaze u dobroj formi i da spravo možemo očekivati njihova veliki domet na ovom svetskom prvenstvu. Svaka čas momcima na, na, na pokazanju. Mislim da ovo nije... Mislim, obično se ti rekordi postavljaju na ovakvim nekim utakmicama. Jako je teško na nekoj grkovskom utakmici postaviti neki od rekorda, ali opet jedan dobar znak, jedan dobar znak da da igramo zajedno, da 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 želimo da a, da pokažemo taj deo košarkaške igre koji je po mom mišljenju možda najvažniji, krucijalan u, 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 na ovakvim takmičenjima. To je ono što kažu amerikanci, share the ball, da lopta ide uz ruku u ruku, da ima puno pasova, puno dodavanja i tako dalje. Onda je to jako teško i za, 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 za predvideti, za skautirati i tako dalje. A dolaze stvarno taj neki naš dobar napadački talenat i na разним raznim pozicijama do izražaja ne samo na jednom ili dva ovaj mesta na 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 terenu, dve pozicije na terenu. Razlika od 105 poena, predvodnici nesumnjivo su u Pa dobro, mi, mi ja mislim da smo, dost, da smo pokazali svih ovih godina i ove godine pre svega pogotovo ovog, ovog leta tu ozbiljnost u svakom meču sad razlika je očigledna bila u odnosu, danas u odnosu na protivnika i to smo i pokazali. Brinulo bi me da, da, da smo mnogo manje pobedili, jer onda bih shvatio da smo pocenili na neki način. Međutim, mislim da to nije bio slučaj. Mislim da su momci imali odličan pristup, pokazali, ali to je samo detalj. Mi znamo da nam je treća utakmica u ovoj grupi ključna i znamo šta nas čeka jedna jako, jako teška, zahtevna utakmica, sigurno fizički. Igrali smo dva puta s italijanima nismo znali, organizovali smo sve da se, da se ovaj, nismo znali da ćemo ih u grupi imati prema što smo organizovali sve pripreme, ali možda bih isto organizovali, i organizovali, uopšte to nije bitno, jednostavno i mi i oni smo igrali bez nekih igrača, oba meča, tako da, da, da bez obzira koji je rezultat bio u drugoj utakmici je bila jedna, jedna onako pojena, pojena na kraju na kraju utakmice što nam može samo da nam da nam uključi taj neki Prekideš da kažeš da su oni ipak jedna jako spremna ekipa. A u Debrecinu je uh, juče završeno evropsko promenstvo u basketu 3 na 3, gde je reprezentacija Srbije osvojala zlatnu medalju, zaista sjajnom igrom u finalu protiv selekcije Francuske, došla do zlatnog odliča u meču koji je objelovao uh, odličnim potezima i dobrom igrom naše reprezentacije. Danilo Mijatović, Zoran Savić, Dušan Bulut Dojmović i Milan Majstorović osvojili su zlatnu medalju i pokazali da je srpska reprezentacija u ovom sportu u Evropi bez premca. Naše reprezentativce u basketu 3 na 3 naredne godine očekuje svetsko prvenstvo, gde će naravno u Sjedinjene američke države biti glavni kandidat za zlatnu medalju. Po ovim informacijama, poštovim gledoci, završamo naše večerašnje izdanje emisije Sportski mozaik. Za ovaj ponednik to je bilo sve što sam pripremili, a sa najnovim sportskim informacijama vidimo se porano idućeg ponednika u istom terminu, 20 sati i 30 minuta. Do tada, prijatno i svako dobro.